Završena utakmica četvrtog kola Superlige Srbije za rukometašice, BK Medvukovička Banja, Zaječar 1-9-4-9, pobeda domaćina 39-18, poluvreme 27. Čućemo neke od aktera večerašnjeg meča. Najpre igrač gostujuće ekipe Jelena Terzić, kako ste videli meč u Aranđelovcu i duel sa domaćima? Pre svega bih čestitala protivničkim igračicama na ovoj pobedi, jel to bedljivoj pobedi. Po kako sam videla, u suštini jako loše, s obzirom da smo nekako bezvoljno i bez ikakve energije ušli u sam meč. Naravno, u sve te probleme, ajde sad neću da tražim opravdanje, ali činjenično stanje da nemamo igrače u rotaciji, da smo igrali, da nam je ovo četvrta utakmica u roku od 7 dana, da smo imali teško gostovanje u Vrbasu, gde smo dobili jedva jedan razlike, gde smo igrali regionalnu ligu za vikend, preko 40 sati puta i tako dalje, da vam sad ne navrejam, ali u suštini poenta priče je da je došlo očigledno do tog umora i samim tim uz nemanje te rotacije rezultiralo na ovaj način. Šta će biti ambicije ekipe u nastavku sezone, čime ćete biti zadovoljni? Apsolutno zavisi od toga da li ćemo pojačati igrački kadar, od nas samih, naših rezultata i naravno tako i rezultata drugih ekipa. Tako da mislim da je previše rano da se prognozira bilo šta. Najbolji igrač po mišljenju trenera, Nataša Tanasković. Dobra igra večeras, krunisana sigurnim pogodcima. Kako ste videli vi meč protiv Zaječara? Čestitke isto ekipi Zaječara na fer i korektnoj igri, pa iskreno nisam se nadala baš da ćemo toliko ubedljivo biti, ali smo ispoštovali sve što je trener Saša Bošković tražio od nas, maksimalno smo ušle od samog starta kako treba, odbranu smo dobro igrali što je najbitnije, zato smo i došli do ova dva boda ubedljivo. Šta dalje? Dalje. Pazova. Idemo Pazovi, dolazi nam Niš i očekujemo da ćemo i to sigurno dobiti. Živojin Maksić, poraz vaše ekipe, očekuje na ovolikom razlikom ili ne? Pa naravno, znači ovo da odmah kažem, znači čestitam prvoj ekipi Knjaza, to je iz Bekamenta, na kvalitetno odigrane utakmice, od prvog do zadnjeg minuta su kontrolisali meč, jer tako, sa velikom željom da postignu što ubedljivi rezultat. Nažalost, ekipa iz Zaječara danas nije odigrala, nije omogućila barem dobru utakmicu. Kao što su prošlogodišnje utakmice bila, kažeš, ne znam, u svakom trenutku, ova utakmica je rešena još malo te ne pre samog početka. Videli ste da velika ogromna razlika od iz minuta mu se povećavala, znači nam fale te neke rotacije, to kažeš, eventualno, cilj nam je sada eventualno što prestabilizujemo klub, da vidimo u kom odnosu, s kojim odnosom snaga možemo da konkurišemo sa ostalim ekipama. Kako stvari trenutno stoje ove 3-4 ekipe koje su mogu kvalitetni, da kažemo, igrački trenutno, gledat ćemo te utakmice malo bolje odigramo, da je utakmice gde možda skupimo veći broj bodova, da se obezbedimo, da eventualno nekoj završi tamo, znači ne zavisimo, da eventualno ugrozimo status u ovom ligačkom takmičenju. Hvala puno uspeha u nastavku sezone, čućemo i domaćeg trenera Sašu Boškovića, i za vas isto pitanje, očekuje ono ubedljivo pobedu ili ne? Pa nismo očekivali ovako ubedljivo pobedu, da sam očekivao da ovako dobro igram, jesu. I onako kako treniramo, tako to se odrazilo stvarno dobro. Treniramo, radimo i spremamo se za utakmicu, spremili smo se dobro i idemo iz utakmice za utakmicu. Zaječar možda neće biti, ali ja se nadam da će možda i oni biti u play-offu, ništa se ne zna. Mi se spremamo sad isto za Pazovu, znači Pazova postoji velika šansa da uđe u play-off, znači imali, rekao sam, idemo Inđiji. Ekipe koje su, znači prvo medicinar koji ima tu da budu četiri, a onda sada Inđija je trebala da budu četiri, sada Zaječar u četiri, sad možda i Pazova, ne znam, znači mi moramo da se spremamo, znači za svaku utakmicu jako da odigramo i da pokušamo da napravimo i od ovih novih naših mladih igračica, ja pokušavam i od njih da dobijemo, da dobiju veću minutažu, imamo isto problema, već 6 igračica smo ostali odnosno na prošlu godinu, ali ja sam jako zadovoljan kako su devojke večeras odigrale, počeo od Naca, iskočila je bila najbolji igrač, ali Jana je bila fenomenalna, Jana takođe fenomenalna, Bojka dobra, Belka standardna, Kaća, znači stvarno sam zadovoljan kako smo odigrali, vraća mi se i Kaća Stanić, to je jako dobro. I ja se nadam da ćemo biti top protiv Neisi.